priprema. More, di ga kari, more, par ne. Hoću ću ja. Dobro, već sad. I dok smo mi radili i snimali Martina i on mene. Kako cenite higijenu u gradu? Aha. Pa dobro, ovako. Znaš, majke. Lepo ovako, znaš. Jel ti izađeš na televiziju? Da, ovo samo za Roma Vogue produkciju, znaš, ovako, ovaj Martin i Turkijan ovde živo, a Bojan, znaš kako, lepo. Tu manje kao kre, jeli be, gde se ti doslikaš, u kom auto, ovako? A, pa ovo je Mercedes-Benz. Dosta be, Benz. Imaš da pokvariš spot. Ne, znači sad... Kad si spreman, poču mi, najde. Hajde. Dik sad kad žele. Ako, nema vez. Ako hoće da radim to je. Može? Može. Pana? Daj mu 10 dinara, man. Ne može, a? Može, znači, znaš šta treba da je? Kreće ti ruka, pa se ti smeješ, pa je nešto pričaš, pa tek onda. Znači, ne radiš samo ovo, nego ovako. Majki... Malo, erotka, ba, erotka! Erotka! Dobra, ajde, može. Ajde. Vodinarica, hoba. To, ono, i tako, tako bila lepo, znaš, ovo. Tako. Ajde. Tako, znaš, tako bilo to. Okej, može. Nisi smel to da daš. Šta sam ja? Ima tu kar, znaš, to nema je. Šta li ga? Moraš da odiš. A, stano? Razumem? Ja ne razumem, pesmo. Vidim, ne znam da ne... Ne, nisi lepo rodila. Moraš da čekaš malo. Moraš da čekaš malo. Ne ide, još ti nisam rekao ništa ti, vrate, ono. On te moli da mu se vrniš. Vrni ga malo, vrni ga. Vrati ga živo. Vrati ga, vrati. Ne. B92. Ljubav da, muzika da, droga ne. Može, ajmo. Daj znak. 1, 2, 3. Ljubav da, muzika da, droga ne. Ljubav ne. Ajmo još jedno. Ajmo još jedno. Može, 3, 4 sat. Ljubav da, muzika da. Ne, znači sad... Soy Dova Mami,